Palić zajedno sa penzionerima svake godine održavamo po dvije akcije čišćenja i uređenja palića u prolećnem delu i u jesenjem delu. A zašto smo se opredelili? Pa volimo palić. Volimo da bude čisto, da bude uredno i voleli bi mi penzioneri da imamo naš park penzionera, ako je moguće, a s podrškom našom sa gradonačelnikom mislim da ćemo to i ostvariti. Ja sam zadovoljna, ima nas oko 80. Imamo akciju i u dvorištu mesne zajednice, tu su nam slikari koji žandinjere farbaju i cvetove i to će posle palić Ljubaš u saksije sa cvećem i postavit ćemo u dvorište mesne zajednice. Palić ima oko 7000 stanovnika. Zamislite koliko imamo dobrih, vrednih, stručnjaka, radnika u gradine. Ovde žive, imaju svoju kuću, imaju svoju porodicu. Zamislite kad bi svako samo mesečno po nekoliko sati dali svojoj zajednici, palić bi bio zlata. Briga me za palić, da li to kao jako mi je drago što smo se tako zajedno rešili da budemo i očistimo taj deo, pošto ova ulica je na jako lipa, prva od najlepših ulica koja je na Paliću postojala. Ima jako lipi bila, a ovo mesto je postao jedan žbunj, niko se nije brinuo o tome. Jako nam je drago što naš predsednik, gradonačelnik i ostali koji su tako mislili da očistimo i da bude tu jedan lijep park za penzionere. Ja mislim da neće samo penzionere da tu koriste, nego svi, pošto je ambulanta iza leđa i ima jako puno ljudi koji su bolesti pa mogu tu stati, sedeti i malo tako uživati u naš okolinu što je jako lijep park. Lokalna samouprava je dao doprinos u pomoći vezano za malo hrane i piće, vezano da počastimo naše penzionere i svi oni koji su se odazvali na ovu radnu akciju. Mislim da je to jedan lep primjer da zajednica sama pokušava da reši određene probleme i to je na neki način i jedan podstrek za lokalnu samoupravu, da lokalna samouprava preko svojih javnih preduzeća pomogne ovakvim radnim akcijama, da zajedno učestvujemo u rešavanju i problema. Mislim da će to samo biti jedna od prvih akcija koje na Paliću ove godine organizujemo, da ćemo u toku godine još nekoliko ovakvih akcija održati, da ćemo resvetiti i park odvedenje delove Palića. I to je sve u sklopu onih aktivnosti koje sprovodimo o tome da jednostavno Palić bude destinacija od izuzetnog značaja i u oblasti što se tiče turizma i u oblasti biodiverziteta i rešavanja tih problema. Ja bih se zahvalio, tu je pod mene gospodin Milan Vuksanović koji je moj savjetnik vezano za realizaciju i master plana i odvedenih projekata na Paliću, koji je jedan od inicijatora ove radne akcije. Ja bih se zahvalio i udruženju penzionera i mesne zajednice da su tome odazvali, da su pozvali veliki broj penzionera i nadam se da ćemo na sledećim radnim akcijama imati još veći broj Palićana, ne samo penzionera nego i mlađih ljudi, da će svi oni osjećati ovo kao svoje i da će zajedno raditi na tome da svoj prostor i prostor kome živi u lepši. Ah.
ja se sećam sa ljudima na Paliću i svi završimo ovu priču šta da radimo, a ima neka akcija, ajmo nešto da radimo. Ok, ajde da napravim neku akciju. Vidite, odziv je odličan. I ovo što ste čuli gospodina Magleja, to je ključ. Ljudi zajedno ne možete očekivati da to rešava neke vladine institucije i tako dalje. Znači moramo svi zajedno da uradimo. Na kraju krajeva Palić ostaje ljudima koji na njemu žive, na ostaje vladama. Tako. Znači ostaje normalni ljudima i nema razloga da ljudi kao što sam ja, kao što ste vi, kao što su ovi penzioneri, ne urade nešto za okolinu u kojoj žive. Ali sada je ovde jedna rukavica bačena, kao što vidite, ovo su penzioneri. Sve ćemo da vidimo u sledećem krugu šta će da rade mladi ljudi, da li će to da bude malo, da li će to malo takmičenja, jer u tom takmičenju svi ćemo da povedimo. Ne, ljudje! Ti menja vas informacija za Čegiče i Gatila, gebano zašetan, pojom Mirtik i uvijek Čegiče i Kičite, i tole i šitala, ali zlokci u Borisi, i kad ozlom nođa, tu informacija ključe gledišće, kad se djel to nam je len. I ta nekim fontu šroziva, za sve informacija za fontu šija Zembrek, Nini, Gipsambo, Tašiju, na Hilete, Čotla, tu smo kad zike za zlokci, u kuzo hovo šeat, kjoj se tih ben, Jobiča, Kozile, Strati, Brega, Kozile, Mini, Šiget, Čotlom, Sipil, Doro, Vite, Poličono, Hej, Kozile, Közösen megszerveztük ezt a munkakcsőt, kitagarítják a partnerek bizonyos elhagyott részeit. Én azt gondolom, hogy az elkövetkező hetekben újabb akciókat fogunk szervezni, csatlakozni fog ezt a közvállalat is. Azt gondolom, hogy meg kellett indítani azt a kezdő lépést, ami alapján elindulnak itt az események és a folyamatok Palicson, és azt gondolom, hogy ha ebben a folyamatban kitartóak leszünk és közösen fogunk dolgozni, akkor az elkövetkező időszakban Palics igazából egy sokkal-sokkal élhetőbb terület lesz. Itt Palicson megindulnak azok a folyamatok, amelyekre már évek óta, vagy évtizedek óta várunk, hogy egy igazából szép környezet lesz, igazából egy komoly turisztikai desztináció lesz, és életminőséget illetően is, anyagilag is itt élő emberek azok profitálnak ebből a helyzetből. Meg szeretném köszönni, és meg szeretném mindenféleképpen dicsérni a Nyugdíjasok Egyesületét, a helyi közösség lehetőségét is, hogy megszervezték és hogy részt vesznek ebben az akcióban. Másról pedig fel szeretném kérni minden palcsi polgárt az elkövetkező időszakban, aki teheti, csatlakozzon ezekhez az akciókhoz. Mindenki a saját környezetével próbáljon valamit tenni, hogy javítson az élet körülményeken és az életfeltételeken. Gradonačelnik je nakon Palića obišao i radove u mesnoj zajednici Šupljak, gde je u toku čišćenje Ludaškog jezera.
šopinu.